kao sva ostala deca. I pozdrav ljudi, dobrodošli na novi video. Danas vas vodimo zajedno sa nama na putovanje u glavni grad Švedske, a to je Stockholm. Inače, Švedska je država koja jako dugo vremena nije bila u ratu, znači još od 1814. godine nije zvanično ratovala i poznata je po visokom standardu života. Laru smo ostavili na čuvanje kod baka, tako da smo ovaj put sami na putovanju. Prije nego što smo krenuli na put smo bili do rođendonice Fantazije, koja se inače nalazi u Petrovaradinu, dosta blizu nas, tako da smo tu već postali domaći. A pre nego što pređemo na snimak aerodroma i kako je prošao let, malo da vidite i našeg lepog Novog Sada. Evo, baš tu blizu Dunavskog parka smo bili na večeri, jer ja ipak smatram ako se ne daj Bože nešto desi tamo ili odlaže let, da je uvek dobro da dođemo punog stomaka. Tako da smo otišli u Dunavski na večeru, ja sam jeo burger, Dejana je jela salatu sa piletinom i uzeli smo neke mozzarella sticks kao dodatak. Njam, njam. Evo, završili smo večeru koja je stvarno bila odlična. Sada još idemo u bioskop i posle toga još neko sitno pakovanje i polako krećemo na aerodrom. Hvala. Idemo da spavamo. Navili smo alarm za 3:30 ujutru i idemo pravac na aerodrom. Zgore, to što ona spada zbog te lampe. Be so natural to talk about forever. Evo ga, stigli smo na aerodrom, sada je 4:32. Do 5:30 imamo vremena. Portista, ajde stepenicama. Znači, evo, sad sam se umislio da sam zaboravio telefon, pa smo se vraćali nazad do kontrole, ali ipak je bio u rancu. Šta ćeš, je ono, jedna stvar, druga stvar, Dejanina jakna, moja jakna, njeno ovo, moje ono i to. A te kad putujemo sa Larom, to je, znači, u zubima nosim stvari. Ovaj put smo leteli sa Vizerom kao što putujemo često, dve povratne karte do Stockholma su bile 100 eura. Jedina je caka u tome što aerodrom na koji sleće avion nije direktno u Stockholmu, već je nekih 70-80 km od Stockholma, tačnije putuje se neki sat, sat i po vremena, koliko ja znam. I povratna cena tog autobusa koji vas vozi od aerodroma gde sletite do centra Stockholma je nekih 80 eura za dve osobe. Ali mi smo imali tu sreću što nam je hotel bukvalno na glavnoj železničkoj stanici i tačno tu gde nas je ostavio autobus koji vozi od aerodroma, tačno nam se tu nalazi i hotel. Bukvalno smo samo prešli ovaj put i ušli u hotel. Postoji svašta nešto po čemu je ovaj Švedska poznata, po bogatoj istoriji vikinga, po jako dobrom i visokom životnom standardu i tako dalje, tako da evo baš se radujemo da obiđemo malo i ovu zemlju. E, pozdrav ljudi, evo zvanično smo stigli u grad i evo stvarno hotel nam se nalazi bukvalno preko puta autobuske stanice gde nas je dovezao bus. Kao što vidite ovo crveno što piše THON, to nam je hotel. Inače, to je hotel sa doručkom, ima isto i teretanu. Platili smo, čini mi se, 3 noćenja, oko nekih 200-250 eura, nisam tačno siguran, preko bookinga. Sada nam je samo u planu da postavljamo stvari, da uradimo check-in i idemo odmah napolje da vidimo šta možemo da obiđemo u toku današnjeg dana. Evo da vidite kako izgleda lobby od hotela. Nije sad ništa ekskluzivno, pošto smo bili u puno različitih hotela koji imaju 5 zvezdica i više, ali ovaj sasvim je korektno. Soba je iskreno jako mala, ali nismo ni tražili nešto veliko, pošto imamo samo 2-3 dana na raspolaganju, hoćemo da budemo napolju što više. Sada nam je u planu da kupimo karte za hop-on, hop-off bus.
Mislim da je to stvarno jedan od najlakših načina kako da se obiđe grad kad ste u njemu prvi put. Evo, nalazimo se ispred zgrade švedskog parlamenta. Ovo je mesto gde se donose važne političke odluke. E, odmah pored ove zgrade gde im je parlament se nalazi švedska kraljevska palata. To je inače jedna od najvećih kraljevskih palata u Evropi i u njoj živi švedska kraljevska porodica. Ne znam, nije mi nešto interesantno to, nego hoću da odemo da posjetimo muzej Nobelovih nagrada. Inače, evo, svako peto vozilo je bukvalno Volvo, zato što se Volvo ovde proizvodi, to je njihov brend. Također, pored Volva, neke od kompanije koje su svetske poznate, a potiču iz Švedske, su ovaj IKEA, HM, Ericsson i Spotify. To su samo neke od primjera ovaj uspešni kompanija koje potiču iz Švedske. U Pešačkoj ulici sada ćemo ući u ovaj mali šop da probamo njihova tradicionalna peciva. Ta njihova tradicionalna poslastica se zove kanel bule, ako sam dobro izgovorio. To je neko cimetno pecivo koje se obično služi uz kafu ili čaj. Ako vas zanima, eto, čisto neke prosečne cene, platili smo to pecivo i ova neka dva mala ovaj, sa pistaćima i sa nutelom, oko nekih 15 eura. I mogu reći da je onako okej, znači ništa specijalno, ali lepo je, mi smo ugrbili ovaj, toplo, tako da ovaj, okej. Evo, kao što vidite, ovo je petak i u gradu i dalje ima guže. E, svašta smo videli, ali da čovek nosi u kenguru psa, znači to je nešto ovaj, za mene potpuno novo. Ovo je samo jedna od pešačkih zona ili delova starog grada gde smo se malo ovaj, prošetali. Ovde se nalazi ovaj, ovo mesto gde se svi fotkaju oko ove dve zgrade, tu smo se mi fotkali i nalazi se isto Nobel Prize muzeum. Tako da je to muzej Nobelovih nagrada. Platili smo ulaznice oko nekih 25 eura. Evo nas u muzeju Nobelovih nagrada, za šta bi mogli tebi da dodam? Pa ne znam, razmišljam sada. Pa za svašta. Svašta nešto. Najbolje ideje ikad smišljene. Mi smo upali da poslušamo neku edukativnu priču i mogu reći da je bilo dosta interesantno. Reci. Šta si pitala? Ne. Zašto nema ruke to? Čuli smo u kojim se sve oblastima dodeljuju ovaj, Nobelove nagrade, kako, Dejana, koje u žiriju. Zašto građani Niša nemaju pečate? Šta, zašto? Zašto građani Niša nemaju pečate? Ne. Evo je dragon statua. To ćemo da snimimo, pa idemo dalje na hop on hop off bus. Hop, hop on hop, hop. Evo, ima baš lepih delova tako u tom starom gradu, malo za šetnjicu. E, idemo brodom dalje. Da, 31. marta mi je rođendan. Da vidite neke kadrove iz vožnje sa hop on hop off autobusom, stvarno je super priča. Platili smo, znači, za dve osobe trodnevnu kartu oko nekih 80 eura, ali je zaista jedna od super stvari da se na taj način obiđe grad. I onda smo još imali sreću, dopali smo se toj devojci i dala nam je besplatno karte i za vožnju sa brodom. Evo, sad ovuda gde prolazimo, evo vidite Ferrari, ovde su vam najskuplje, najskuplje cene kvadrata. Inače, Stockholm kao grad se jako brzo širi, svake godine se doseli u proseku 40.000 ljudi i prosečna neka cena kvadrata, koliko smo čuli, je oko nekih 7.000 eura kvadrat. E, ovo sve što vidite ogromno, to je muzej kulture i istorije. Šta ćemo mi od ovoga stići da obiđemo, pojma nema. Idemo u zabavni park, idemo u zabavni park. Da-da! Tamo nismo još uvek ručkali. Pojeli smo ono njihovo slatko pecivo i Dejana neke tamo sa pistaćima, nutelom, ne znam šta. Malo proteinske čokoladice, malo lešnika. Ali nam je stomak
većinski prazan, što je idealno za zabavni park. Na Dejaninu sreću, moju žalost, park nije radio, ali pronašli smo vikinški muzej. Evo, ovdje vidite kako izgleda jedan vikinški brod, isto kao iz one serije Viking koje je gledao. Ceo muzej je baš interesantan i definitivno se isplati da se ode tamo da se vidi. Dve ulaznice za muzej vikinga su bile, ja mislim, 50-60 eura. Evo, u ovom delu ova žena što tu stoji može da vam da sušenu ribu da probate. To je nešto što su vikinzi nekada jeli. Can I give her to try? Yes? She wants a fish? Yes. It's not that bad, actually. It smells worse than it tastes. Kao čips. Kao čips, znaš kako smrdi inače. I eto, to mjesto je prepuno proteina, tako da su oni to jeli tamo na brodovima. Na kraju cijele ture slijedi vožnja sa vozom, gdje je brutalno iskustvo, treba stvarno da se vidi. Gdje se nalazi ulaz za moj park koji nažalost nije radio. To je bukvalno vjerovatno, isto smo pre mjesec i po dva bili u Kopenhagenu u Danskoj, isto nije radio Luna Park. Evo, ovdje se nalazi na ovom trgu kao neka pijaca, to je kao neka uskršnja pijaca. Iskreno, kad su mi došli, već su počeli da zatvaraju tezge, tako da nije bilo ništa posebno. Evo, još uvek je petak, mi smo imali let u 6 ujutru iz Beograda i stigli smo oko neki 10 u grad i maksimalno smo iskoristili ceo dan. Ušli smo u H&M Home, kao što je kod nas stigao Zara Home. Tako ovdje ima H&M Home. Evo je tržnica sa hranom, Stockholm City Food Hall. Međutim, uzeli smo neku klopu i totalno se razočarali. To je više bila neka fast food varijanta, ali nema veze. Evo, došli smo do apartmana da malo odmorimo. I sada nam je u planu da pogledamo jednu epizodu serije Vikinzi, pošto smo se naložili posle onoga danas. I još imamo u planu da se čujemo sa jednom novom osobom koji ulazi sa nama po prvi put u Fit Marathon 10 dana. E, evo ga, dobrodošli u dan drugi, danas je subota. Danas smo ustali nešto kasnije, baš smo onako leškarili dosta. Šta ćeš bez bebe, pa ti malo fali i toga da ne moraš da ustaneš kad ti se ne ustaje. Danas imamo u planu neki malo opušteniji tempo. Hoćemo prvo da odemo do hotela Scandic Continental, koji je dosta blizu ovog našeg, zato što ima rooftop bar na 8. spratu i to je nešto što u svim gradovima gdje god da putujemo tražimo, zato što bude prelep pogled. Inače, navika nam je kad god izlazimo iz kuće, stana, hotela, odakle god, da ponesemo nešto što ćemo da pijemo. Evo, ja sam sad napravio Hydrate plus Immunobooster, napitak koji ima i vitamine i minerale i elektrolite. Nema puno kalorija, fantastičnog je ukusa, bukvalno kao da pijete neki sok. Naravno, evo, poneću po dve proteinske čokoladice za užinu. Među vremenu smo isto snimili jedan giveaway video koji će biti okačen na našem TikTok profilu. Napravljen je u saradnji sa Vitorogom i bit će brutalno dobre nagrade. Tako da obavezno nas pratite na TikToku. Evo da vidite kako izgleda hotelski doručak. Ja pošto ustanem dosta ranije, prvo pojedem proteinsku čokoladicu, onda mi ovo dođe kao neki rani ručak. Stvarno onako bogata ponuda. Čak može da se proba nešto i od ove njihove tradicionalne kuhinje. Ne znam, od tih nekih njihovih ćufta itd. itd. Evo isto ima deo sa palačinkama. Alkohol, ali nije. A šta je u stvari? Umbir. Kako se kaže na engleskom? Ne znam. Ginger shot. Aj, na zdravlje. Siro se ti probaš. Lepo je sa, ima čak i meda malo. E, dobro jutro, evo drugi dan u Stockholmu, vreme je stvarno prelepo. Znači, mi bukvalno privlačimo lepo vreme gdje god odemo. Scandic Continental. E, tu smo se malo zeznuli, tako da ćemo malo kasnije otići do tog rooftop bara, zato što radi tek od 2 sata. Ali evo, podelit ću sa vama fotku da vidite kako izgleda.
tako da idemo da šetamo dalje. Inače, sam Stockholm se nalazi na 14 ostrva i povezan je sa oko nekih 50 mostova, tako da bukvalno gde god da krenete, svuda se nalaze neki mostovi. Gradska kuća. Onda smo ponovo malo prošetali do grada, evo par nekih random kadrova. E, ovaj kultur huset se otvara tek od 11. Znači, nešto što je jako popularno jeste da imate puno nekih kafića u kojima kada sednete možete besplatno da igrate društvene igre. E, ovde nam se desilo čudo, žena koja je u autobusu kao kontroler i od koje se kupuju karte nas je prepoznala. Ona nam je juče prodala kartu i rekla je, evo imate od mene gratis kartu za hop on hop off grod, koji ovaj isto ima nekih 6-7 tačaka na kojima staje. Znači, ovo je u pitanju subota, tako da i bila je malo veća gužva, ali mislim da nije samo zbog subote, nego je vreme stvarno bilo prelepo. Kažu da je to jako retko za ovo doba godine, zato što je kod njih vreme obično tmurno i loše. Inače, stvarno super stvar kod ovog hop on hop off prevoza jeste što i u autobusu i u brodu uzmete besplatno ove slušalice, priključite se i slušate po nešto interesantno i po neku priču o svakom delu gde prolazite. Evo ga, završili smo vožnju sa brodom, bilo je prelepo, traje oko neki sat vremena i u gradu smo naišli na neke proteste. Zatim smo hteli da očekliramo jednu stvar koja je bila od starta interesantna, to je da posjetimo ice bar ili ledeni bar koji je napravljen od leda. Idemo da vidimo kafić od leda. Znači, ovaj kafić se nalazi unutar hotela i mogu reći da je bila poprilično velika gužva, tako da smo zakazali termin za večeras za 7. Čekaj, vidim. Evo, svake godine kada dođe zima, iz reke Torne se vadi led i od toga se pravi ovaj kafić. Što se tiče cene ulaznica, zavisi da li pijete alkoholno ili bezalkoholno piće, neka je mala razlika, ali da kažem za dve osobe oko 50 eura. Evo, dečko je sad izašao iz kafića da traži rukavice, kaže nemaju. Kaže, Dena, dobro je, pa nemam ruke. Boga mi tamo pusta platiku. Evo, rezervisali smo za 7 sati večeras ulazak u Ice Bar i vidjet ćete tamo šta sam sve stavljao, znači lece, svake godine ovaj uzima iz jedne reke, donosi se ovde i od toga se kreira kafić. Tako da ovaj 50 eura je ulaznica sa dva pića, pa baš da ima kako će biti. E? Šta? Kao džak da si misli. Minus 7 je. Ajde sad pritisni. Ajde. Imamo i rukavice. Ajde, upade deki. Pipni nešto, sme da se pipne. Thank you.
A reci da si pre tako rani. Nedelja. Pozdrav svima, evo, dobro jutro. Danas mi je rođendan. Evo, danas je nešto malo hladnije u odnosu na proteklih par dana. I odlučio sam da odem do teretane, jer zapravo naš hotel nema teretanu, nego sarađuje sa nekom teretanom i onda ti moraš da odeš 3-4 minuta od hotela. Inače, nedelja je ujutro, nema žive duše, ono, napolju. Ovaj jedan oko mi je ostao od juče, pa da se popije. Teretana je baš onako pristojna, ovaj, dovoljno je velika i u slačionici postoji sauna, tako da super. Znači, jako mi je drago što sam ušao u neki dobar ritam, da redovno treniram, stvarno se osjećam mnogo bolje. U proteklom maratonu od 10 dana sam skinuo 2,5 kg bez ikakvih nekih velikih odricanja u hrani. U opisu ovog videa imate link za više informacije o fit maratonu 10 dana. Evo ljudi, kako je ovde lepo. Čoveče, koji je to osjećaj slobode. Ulice su prazne, sutra je ponedeljak. Danas se ostaje još, ostali bi još, ali se ipak vraćamo i nigde drugde ne bih hteo da živim nego u Srbiji, ali bi isto tako voleo da proputujem ceo svet. Tako da, ovaj, evo, pozdrav iz Stokholma. Ja si treći dan. Da. Aj, još jednom. Čekaj, ajde. A kontra. Kao sva ostala deca. A dole je veštačka trava i ne možeš ni u govno da staneš. E, ove godine idemo i u Pariz, tako da čuvamo ovo za Pariz. A kontra. Kao sva ostala deca. E, ove godine idemo i u Pariz, tako da čuvamo ovo za Pariz. Da. Opa. Iskreno, podsjeća me ovaj malo na najlon što je već viđeno kod nas.
Ma isti najlon. Hvala na gledanju i vidimo se u nekom drugom videu. Pozdrav!